Profesore, mi Piroćanci, makar ja to tako doživljavam, uvek poštujemo sve ona koji dobio priznanje tamo negde van Pirota. Naravno, lepo je dobiti priznanje ovde, što pokazuje da nas neko ipak poštuje, vrednuje naš rad, naš trud i sigurno sve to znači ne samo za onoga ko dobije, već i za Pirot. Minimaxi Liga je, da tako kažem, osnova fudbala uopšte. Vi ste se u ovu oblast, mada ste i u velikom fudbalu veoma aktivni, uključili poodavno, jer ste prepoznali značaj svega toga. Pa sada već daleke 2006. Najpre čestitka za priznanje. Hvala lepo za čestitke. Daleke već sada 2006. godine Minimaxi Liga je došla u Pirot. Ovaj projekat je prepoznala i lokalna samouprava i podržala od prvih dana. Vi dobro se sećate i pamtite otvaranja Banon hale, kada je zvanično od 2007. godine počela Minimaxi Liga da se igra na teritoriji Pirotskog upravnog okruga. I ja sam jako ponosan što Minimaxi Liga ovih 13 godina postoji na teritoriji Pirotskog upravnog okruga, što 13 godina iz godine u godinu okupljamo decu, dečake i devojčice uzrasta od 6 do 12 godina koji kroz Minimaxi Ligu i kroz sistem programa Minimaxi Lige su zavoleli fudbal i opredelili se za bavljenje fudbalom kao sportom. Naravno da svako priznanje prije i godi s jedne strane, a s druge strane je velika obaveza koju ja lično imam prema toj deci, ali i prema roditeljima i trenerima koji iz nedelje u nedelju dovode decu u Banon halu, brinemo i o njihovoj bezbednosti, o njihovom pravilnom sportskom razvoju, edukaciji. Nadam se i verujem da će grad Pirot uspeti u dogledno vreme da dobije i teren sa veštačkom travom koji će biti pokriven balonom i na taj način zaokružiti zajedno sa velikim terenom sa veštačkom travom svoju fudbalsku sportsku infrastrukturu i na taj način još više ulepšati doživljaj deci, pre svega bavljenje fudbalom. Fudbalski savez Srbije je prepoznao značaj svega toga i imate tu, da li je to komisija, sekcija, ne znam kako se zove, za bazični fudbal, gde ste vi, da tako kažem, veoma značajan činilac. Fudbalski savez je takođe to prepoznao. Formiran je sektor za bazični fudbal Fudbalskog saveza Srbije, gde je godinama unazad bio Igor Janković, možemo slobodno reći jedan vizionar, zajedno sa timom ljudi kao što je Marijan Miličanin, kao što je Laki Stanić, koji su dugo u dečijem fudbalu. Meni je bilo čast i zadovoljstvo da radim i sarađujem sa njima i da učim od njih. Formirana je mreža koordinatora za bazični fudbal koja je pokrila celu teritoriju Fudbalskog saveza Srbije, uopšte Republike Srbije. Ja sam bio zamenik direktora mreže koordinatora za bazični fudbal. Ta mreža je doprinela tome da napravimo selekciju talentovane dece koja je prepoznata od naših velikih fudbalskih klubova i od samog Fudbalskog saveza, koja su dalje selektirana kroz programe selekcije Fudbalskog saveza Srbije i ta deca su članovi sada svih mlađih selekcija Fudbalskog saveza Srbije, ta deca su članovi selekcije koja je postala prvak Evropi i prvak sveta. To su prvi koraci. Kada budemo prepoznali da je to značajno i stvorili sve uslove kakvih ima na zapadu, tamo je to već postala akademija i tako dalje. U svak slučaju da će ta neka srpska škola fudbala i sveukupan odnos prema fudbalu biti još kvalitetnije. Ovo ste lepo konstatovali. Mislim da je vreme da menjamo svoje stavove i mišljenje o fudbalu, o dečijem fudbalu, da pratimo promene koje fudbal donosi svakodnevno. Veliki fudbalski klubovi su to u Evropi prepoznali, oni svoje akademije ozbiljno sada polako integrišu na prostore jugoistoka Evrope. Svedoci smo da iz godine u godinu ovde dolazi Real, dolazi Barcelona, Manchester United, Chelsea, Arsenal, svi veliki evropski fudbalski klubovi sa svojim akademijama žele da pokriju čitavu teritoriju Evrope. Tako da je to i nas motivisalo da zajedno sa UEFA-om i FIFA-om prođemo seminar edukacije. UEFA Study Group smo prošli smo FIFA-ine seminare za grassroots. Fudbalski savez je to ispratio, lokalne samouprave pojedinih gradova takođe. Ja sam posebno ponosan što je grad Pirot to na vreme prepoznao. Činjenica je da moraju lokalni klubovi i regionalni fudbalski centri da prepoznaju te fudbalske promene, da promenimo način razmišljanja o dečijem fudbalu i da praktično sve one promene koje fudbal donosi svakodnevno implementiramo i u programe i u takmičenja koje postoje i da ljudi sami menjaju svest, počev od roditelja, trenera, jer fudbal je danas neverovatna promena koja se dešava na dnevnom nivou, moramo kao društvo, ali i kao ljudi koji vole fudbal i koji se bave fudbalom da to pratimo i da to implementiramo. Faktički treba promenimo sistem.
Mi već duže vreme zagovaramo promenu sistema u dečijem fudbalu i u takmičenjima mlađih kategorija u Fudbalskom savezu Srbije. Postoje fudbalske velesile kao što je Španija, kao što je Engleska, kao što je Nemačka, koji nemaju klasičan sistem takmičenja kao što mi imamo po ligama, već se igraju festivali fudbala, turniri, gde deca putuju na različite akademije, kampove i kroz te festivale fudbala i turnire i različite programe vrši se njihova selekcija i oni tada tek ulaze u sistem takmičenja sa 16-17 godina, do tada oni igraju različite, kao što sam rekao, turnire, festivale i to je u stvari put kojim treba da krene Fudbalski savez. Zašto? Zato što ne može dete da ustane u Preševu ujutru u jedan, da putuje na utakmicu u Beogradu ili dete koji... I da igra ligu od 18 klubova. Upravo tako. Ja sam razgovarao pre neki dan sa Markom Vidojkovićem, on upravo i upravo je to rekao. Čak i način kako deca igraju, treba da se igra na kraćem terenu, kad igraju mališani, te utakmice, rezultat nije bitan, nema bodova, nema tabele, igra se upravo tako, u jednom gradu, u drugom gradu. Ovde, kad Pitlići i Pioniri već gledaju tabele, umesto da ih treneri uče fudbalu, tek od kadeta treba na neki način praviti to rivalstvo neko. Na takav način decu usmeravamo na neku drugu stranu, a ne na konkretan rad. Mi smo organizovali turnire upravo sa tim ciljem da deca u stvari uživaju u futbolu i da na jedan prirodni njihov biološki razvoj odgovorimo futbolskom igrom, skraćivanjem terena, pa se igra futbol 8, futbol 9, futbol 7 se igra. I to mislim da je upravo i Marko i prepoznao, Marko pripada grupi mladih trenera Fudbalskog saveza Srbije i Srbije koji su prepoznali u stvari šta futbol treba da donese, koje su to promene u načinu razmišljanja. Nema rezultata u mini-maxi ligi, ne postoji rezultat, postoji samo fair play koeficijent, deca se uče fair playu i želimo da kroz jedan drugačiji pristup futbolu ta deca dođu u situaciju da se zaista ozbiljno bave futbolom i da nastave svoju futbolsku karijeru, a ne da odustanu od futbola, razočarane. Vi ste predsednik gradske fudbalske organizacije i za neki dan ćemo malo razgovarati o tome. Na kraju sve ovo se palo nekako u oči početka ovogodišnje mini maxi lige, tako da je sve ovo na neki način još jedan iskorak. Fudbalski savez grada Pirota zaista se trudi da ono malo dece koje nažalost imamo i iz godine u godinu se suočavamo sa tim demografskim problemima koji su sve izraženiji, sačuvamo, da im damo jedan program, jedan sistem gde će oni se takmičiti i družiti se pre svega sa svojom decom, ali se takmičiti u znanju igranja fudbala, ne rezultatskom smislu. Okupili smo ponovo ove godine ekipe iz Pirotskog okruga, iz Dimitrovgrada, Babušnice i Bele Palanke. Ove godine ćemo u sistemu takmičenja imati 14 ekipa. Imamo ženski fudbalski klub koji aktivno učestvuje i na gradskim, ali i na regionalnim takmičenjima. Inače, region Istočne Srbije je takođe ove godine, a i prethodnih, najviše uložio upravo u razvoj ženskog fudbala i Fudbalski savez regiona Istočne Srbije to takođe prepoznao i finansijski podržao aktivnosti za devojčice. Mislim da takođe lokalne samouprave dosta dobro to razumeju i da podržavaju rad trenera koji u Babušnici, u Beloj Palanci, u Dimitrovgradu, od ono malo dece što je još preostalo, uspevaju da animiraju i da okupe kroz fudbalske klubove i kroz školice fudbala koje oni imaju. Nama je cilj da kroz zajednički rad sa trenerima, ali sa lokalnim samoupravama, uspemo da u toku ove godine, pošto je ove godine 100 godina fudbala u Pirotu, osmislimo još neke dodatne programe i festivale fudbala gde će oni mimo mini-maxi lige nastaviti da se druže i okupljaju i na taj način produžimo njihovo bavljenje fudbalom, odnosno da pokrijemo gotovo celu sezonu školsku, da oni kroz fudbal, ali i kroz edukativne programe mogu da napreduju. I za kraj, ono što je jako bitno, da je lokalna samouprava prepoznala značaj kad je u pitanju sport.
Tako da značajna sredstva se ulažu u objekte. Pirot je jedan od gradova koji ima sve one neophodne objekte za razvoj. U raspodeli sredstava uvek se akcentira da se deo treba da uloži u mlađe kategorije, finansiraju se, stipendiraju sportisti. Imam utisak da u celoj toj priči jedini problem koji jeste, to je nedostatak trenera, pedagoga. Slažem se sa vama, fudbal pruža priliku zaista da putujemo po Srbiji, da vidimo kakve su lokalne samouprave, kakav je njihov odnos prema sportu, načinu ulaganja, funkcionisanja finansijskih sredstava u lokalu za sport. Pirot je zaista grad primjer dobre prakse. Značajna finansijska sredstva se ulažu u sport i naravno svaki dinar uložen u sport se višestruko vraća. Sportska infrastruktura je na zavidnom nivou. Nama, kao što sam rekao u uvodnom delu, nedostaje taj veliki teren sa veštačkom travom. Mi smo pokrenuli tu inicijativu i ka Fudbalskom savezu Srbije, koji je spreman da uloži do određena sredstva zajedno sa lokalnom samoupravom koja već ima završen projekat terena sa veštačkom travom. Ono što je ključno, da edukacija trenera bude važna za razvoj mlade dece. Fale nam i nedostaju nam učitelji fudbala. Pirot je svojevremeno imao jedan program edukacije i finansiranja školovanja trenera. Ali čini mi se da se niko nije oškolovao. Nedostaju im i praktične neke znanja koja su potrebna da steknu. Mi ove godine, evo, jedna ekskluziva, u razgovorima smo sa školom fudbala Fudbalskog kluba Partizan, ali isto tako i sa Fudbalskim savezom Srbije, da kroz njihove programe edukaciju koju bi držali ovde u Pirotu, ali i kroz edukaciju koju bi pružala UEFA i FIFA, naši treneri iz fudbala, govorimo o fudbalu pre svega, dobiju šansu i priliku da se edukuju i da se upoznaju, dakle, sa novim dostignućima fudbala. Mislim da će lokalna samouprava osmisliti jedan program finansiranja trenera. Mi smo već načelno razgovarali oko načina finansiranja i oko mogućnosti da lokalna samouprava pokrije deo troškova njihovog školovanja, a da oni s druge strane svojim radom u klubovima to vrate lokalnoj zajednici. Ovaj razgovor je potvrdio zbog čega ste zasluženo dobili priznanje. Ja vam čestitam još jedno. Hvala puno i vama, i ja vama hoću također da se zahvalim, jer od početka aktivnosti vezane za Mini Maxi ligu, ali uopšte od 2006. kako sam i ušao u fudbalske vode neke, vi ste tu koji prati rad ne samo fudbalskih klubova, već i sporta u Pirotu. Ja vam također isto čestitam. To je zadovoljstvo za nas. Hvala vam lepo. Hvala puno.